Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Narode, mnogo sam nervozan danas, a sad ću vam i reći zašto. Snimam ovaj video vanredno. Naime, čitao sam jutros u novinama da je srpska policija došla u okršaj sa albanskim šumokradicama, sa šipcima takozvanim, dole na, u našoj južnoj pokrajini. I gledajte sada vi vamo, po ko zna koji put dolazi do istog problema. Oni pucaju, oni koriste vatreno oružje protiv naših snaga bezbednosti. I to je prošlo nekažnjeno. Ovi naši, ja ne znam ko vodi ovu našu policiju, ali znači vodi je jedan nekompetentan, katastrofalan čovjek koji će da uništi i moral i sve živo dole. Ja bi toga gospodina Vulina pozvao na hitan raport da ga pitam je li neškolovani čoveče koji nisi kompetentan da vodiš jednu policiju, a kamoli vojsku da vodi. Ja bi ga pozvao na raport da ga pitam zbog čega država nije reagovala na ove provokacije dole. Koliko su već naših policajaca oni pobili dole? Koliko? Ja ne znam da li ste vi zaboravili, ali pre jedno 5 ili 6 godina su nam ubili jednog specijalca u zoni bezbednosti iz Sačekuše, takozvane. Isto su ga ubile šumokradice. Čovjek se zvao Stevan Sinđelić. On je potomak Sinđelića dole. Šiptari su ga ubili. Šipci. I pazite sad vi ovo. Znači, opet nam se isti problem nam se opet događa. Dokle će više nekompetentni ljudi da vode srpsku policiju i srpsku vojsku i srpsku državu? Dokle više? Pod hitno trebaju da se smene ljudi koji nisu za to, koji nisu patriote, koji nemaju ono među nogama što muškarac treba da ima među nogama. Razumete o čemu pričam? Oni trebaju da se smene, pod hitno. Dokle će ove iz Beograda cice mice da vode našu policiju dole u zoni bezbednosti? 200 projektila su ispalili i nisu mogli da uhapse ni jednog traktoristu. Da li vi možete da verujete to svojim očima i ušima? Šta se nama dešava dole u južnoj pokrajini? Za koga naš narod glasa? Ja se pitam, za koga naš narod glasa? Naši penzioneri će da unište onu zemlju dole. Uništit će je. Dovođenjem na vlast nekompetentnih ljudi. Nekompetentnih ljudi. Dovodeći na vlast idiote. Da, da. Čoveče, pre 6 godina, 5 ili 6 godina, su nam ubili potomka Sinđelića. Mlad momak. Ako je Srbija zaboravila na njega, ja nisam na njega zaboravio. Ja imam prijatelje dole u zoni bezbednosti. Ako je država Srbija zaboravila Sinđelića, ja ga nisam zaboravio. Ne, ja ga nisam zaboravio. Šumokradice su ga iz zasede ubile zbog drva. I sad opet isti problem. Pucaju na državu Srbiju, ej. Oni koriste oružje protiv države Srbije i država Srbija nije reagovala. Komandir policije u zoni bezbednosti nije pozvao artiljerijsku podršku. Nije uhapsio ni jednog traktoristu. Dozvolio im je da pobegnu dole, da se vrate u svoju zonu. Dokle više nekompetentni ljudi da vode ovu državu? Dokle? Narode, ja ne znam šta je sa vama.
Dokle ćete vi da glasate za ljude koji nisu patriote, koji su izdajice, koji ne vole svoju zemlju? Dokle ćete vi više da glasate za njih? Ja ovde nisam protiv Vučića. Mislim da je on patriota. Ali ljudi okruženi sa njim nisu kompetentni. Nisu ljudi kompetentni za taj posao. Da ne kažem da sumnjam da ovi dole rade sa šipcima. Na prebacivanju, pitaj Boga kakvi supstanci u Srbiju. I na trovanju naše mladeži. Razumete? Zaboravili ste, država je Srbija zaboravila na Sinđelića. Ja mislim da se pokojni Stevan Sinđelić, onaj stari, što je sa onom kremenjačom pucao na Turke i borio se protiv Turaka, ja mislim da se on sada okreće u grobu. Ovi se naši hvale kako su oni kupili od Heklera najmoderniju opremu, nemačke čizme. Ti su ljudi opremljeni, najmodernije što su mogli da budu opremljeni. Ma jel te, molim te. A nisu mogli da pozovu artiljerijsku podršku. E, oni koriste, šipci koriste vatreno oružje protiv države Srbije i prođu nekažnjeno. Po ko zna koji put. Vuline, sram da te bude. Sram te bilo. Ovo je Srbin iz Krajine, ovo ti govori Srbin iz Krajine. Sram te bilo, Vuline. Da sam ti ja pretpostavljeni, sad bi te pozvao na odgovornost. Zašto si dozvolio da ovi prođu nekažnjeno? Zašto si dozvolio da ovi prođu nekažnjeno? Prvo bi pozvao na odgovornost komandanta smene, dole što je bio. Zašto nije tražio pomoć? Kako ga nije sramota toga komandanta da dozvoli da traktoristi pucaju na državu Srbiju? Kako ga nije sramota? Sram da ga bude. Komandanta policije dole sram da bude. Zašto nije zvao artiljerijsku podršku? Obučeni ste, gospodo, da imate artiljerijsku podršku. Koordinate. Artiljerijska podrška. Oni pucaju na državu Srbiju, pa dokle više? U državi Srbiji, pod hitno, da se dovede jedan krajišnik, Srbin krajišnik, koji je 2 metra visok, najmanje 2 metra, i koji ima nešto među nogama. I ne mora da ima veliku školu. Da vodi policiju. Pod hitno. Ja mislim, Srbin krajišnik ili Srbin iz Bosne, pod hitno u Srbiju treba da se dovede da vodi policiju. Vulin nije sposoban da vodi policiju. Vuline, sram da te bude. Ovo ti govorim ja. Milivoj Kukić ti ovo govori. Ubili su ti pre 5-6 godina Sinđelića. Traktoristi iz zasede. Opet si dozvolio da pucaju na državu Srbiju. Opet! Ja ovo ne zaboravljam. Ako je našem narodu ispran mozak, ili ako je naš narod lobotomiran, ja nisam. Ja pamtim sve. Ovo ti govori Milivoj Kukić imenom i prezimenom. Vuline. Sram da te bude. Dozvoljavaš da traktoristi pucaju na državu Srbiju. Znate šta bi Nemci napravili? Ili Amerikanci, ili recimo Britanci, ili Francuzi? Oni bi avijaciju podigli, avijaciju. Lovce bombarderevi podigli. U Kraljevu imaš dežurnu ekipu i na Batajnici. Zašto niste avione podigli? Da pokažete malo onima ko je tu gazda. Ko je gazda u svojoj avliji?
Ko je gazda u svojoj šumi? Oni ovako ako nastave, oni će da iseku sve živo dole. Oni se sprdaju sa državom Srbijom. Oni se sprdaju. Ja ih gledam ovde po TikToku. Šta rade? Na internetu. Oni se sprdaju, čoveče. E. Oni seku šumu. Nije to samo šuma. Ruda bogatstva uzimaju sva. Prolaze nekažnjeno. Na čelo srpske policije podhitno treba da se dovede čovek Krajišnik, koji je prošao sito i rešeto, 2 metra visok i koji ima kohones među nogama. Ako ne znate šta to znači, prevedite. Vuline, sram da te bude. Sinđelića su ti ubili pre jedno 5-6 godina i to je prošlo nekažnjeno. Nijednoga traktoristu niste uvatili pre jedno 5-6 godina. Sram da te bude, Vuline, sram. Komandanta policije, podhitno na raport. Podhitno na raport da se javiš. Zašto si dozvolio da traktoristi pucaju na tebe, a da prođu nekažnjeno? Komandiru policije, da, u zoni bezbednosti. Zašto nisi tražio artiljerijsku podršku? Patrola je mala, 5-6 ljudi. Zašto nisi tražio artiljerijsku podršku, pitam te ja? Dokle više vi da sramotite Srbiju? Dokle? Da traktoristi pucaju na vas. Da vas ubijaju iz zasede. Vučić i ekipa se hvali sa dronovima. Kako je granica pokrivena sa kamerama. Ma jel te, molim te, a? Zašto ti dronovi ne lete 24 sata na dan i ne izviđaju šta se dešava dole, a? Obaveštajna služba nije mogla da im namesti da ih pohvataju dole i da im se sudi u Nišu ili u Beogradu. Šumokradicama. Pa da im se dade do znanja, stani malo, gde ćeš? Alo, gde ćeš? Ovo je parče Srbije, gde ćeš? Traktoristi pucaju na policiju, ej. Komandir policije nije zvao podršku. Artiljerijsku podršku za početak, dok ne stignu avioni bombarderi. Za takav incident, zapadne zemlje bi digle bombardere. Bombardere bi digli, da im pokažu malo ko je gazda. Da. Slušajte vamo, vi, cice mice iz Beograda. Vi niste sposobni da vodite tu zemlju. Vi niste sposobni da vodite tu zemlju. Podhitno da se smenite, da dadete ostavke, podhitno. Da dovedete Srbina iz Krajine, koji je prošao i sito i rešeto, koji ima ono među nogama što vi nemate, ili Srbina iz Bosne. Vi drugačije ne možete da se izborite dole sa šipcima. Ne. Vi nemate kohones. Nemate kohones da se borite sa njima. Vuline, sram da te bude još jednom. Stevan Sinđelić, onaj stari, što je sa onom kremenjačom se borio protiv onih osvajača, imao je bolji učinak nego što vi imate sa najmodernijim sredstvima dole. Sa najmodernijim sredstvima. Vi nemate nikakav učinak. Ona je sa onom kremenjačom se borio protiv njih dole. Nije dao na sebe ni pedalj. Dok ne dođe na vlast jedan Tepić čovjek kao što je Milan Tepić pokojni, Srbija ne može da ide napred. Ni vojska, ni policija. Sve same izdajice koji rade za pitaj Boga čije službe. Vuline, sram da te bude. Zašto nisi dao podršku dole? I komandir onaj dole, zašto nije zvao podršku? Dokle ćete vi više da sramotite srpski rod? Dokle? Narode, to bi bilo sve za ovaj video.
Nadam se da ste razumeli moju poruku. Ako se niste pretplatili, zapratite me na kanalu. Volim vas i vidimo se. Ćao se.